что снова ты там. Deco, vidite moj novi krevet na točkovima. Jel da je fantastičan? Poslala mi i poklonila moja prijateljica Svetlana. Kaže da u jednoj noći može da obiđe dva kontinenta, tri mora i četiri obdaništa. Samo ako hoće, može da doručkuje u obdaništu, a da večera na severnom polu. To je zaista krevet o kome se sanja. Ne, to je krevet u kome se sanja. Da. On putuje brzinom svetlosti u mraku. Brzinom zvuka u tišini. A brzinom fantazije u snovima. Zar nije fantastičan? Stvarno je super i za njega izgleda nema nikakvih prepreka. On može za nepun minut da dođe iz sred zime u proleće. On odrasle vraća u detinjstvo, a decu vodi u svet odraslih. U ovom krevetu za jednu noć možeš da budeš i dete i roditelj, i đak i učitelj, i kraljević i prosjak. Ali i tako savršen, ovaj krevet nije bez mana. On je zaista nepredvidiv na putu. Jeste, to mu je vrlina, ali ovaj krevet uvek se vraća na isto mesto. Osim toga, taj nikada ne bi zakasnio ni na pranje zuba, ni na večeru. Isto tako neće da pravda zakašnjenja na prvi čas. Ima još jedna stvar. Ovaj krevet, on tako noću leti i putuje, ali danju ne pomera se s mesta. Ni makac. Ne, nije nikakav kvar u pitanju. Ovaj krevet jednostavno hoda samo na pogon snova i nikako drugačije. Ali sva sreća da je sada veče, pa ja polećem. Ako vi imate takođe krevete na točkovima, šta čekate, upadajte. Možda se sretnemo na nekoj raskrsnici. Ako na semaforu bude crveno svetlo, sami ste krivi. Zakasnili ste. Pa ću ja biti u prednosti na putu do snova u mom krevetu na točkovima. Laku noć! Snovi lete kao jaka ptica. Zanima vaša snova.